Dobro večer, moje ime je Petra Borić, a vi pratite Vesti televizije G. Oni su ovako danas najavili naše dnevne vesti, a po mišljenju naše redakcije ovo je bila najlepša najava informativne emisije. Oko 30 mališana posjetilo je redakciju i studio GEM televizije u kojoj nastaje naš program. Trudili smo se da im boravak u prostorijama učinimo što zanimljivijim i da im prikažemo kako funkcioniše posao na televiziji. Zajedno sa svojim vaspitačicama odlučili su da posete biblioteku i našu medijsku kuću. U istraživački pohod kako nastaju vesti krenuli su sa velikim interesovanjem, a mudre glavice još jednom su nam pokazale da skoro pa sve znaju. Super! Super! Učili nešto nove? Jasno. Da. Šta bi voljeli da radite? Ne može samo kod tebe. Ja bi voljeli na televiziji da budete novinari, prezenteri, montažeri, snimaci. Šta vam se najviše dopalo danas? Moja mama samo da čita knjige i to. Lepo što kažem čita knjige. Znamo svaki dan. Svaki dan, pa lepo čitati knjige, to i treba. Vi ste bili u biblioteci, kako je bilo tako? Super! Ne znam. Pa jel ti volite da čitate? Volimo! A ti, Petra, šta bi voljela da radiš na televiziji kad jednog dana porastiš? Da snimam. Kad budiš voditelj, to ti da. Se najviše dopalo. Da. Jeste li uživali danas ovdje? Da. Možete da vodite ponovno? Može. Ne znamo. Da. Iskreno da. Ja bi voljela da vodim vesti. Dobro, šta bi ti voljela da radiš na televiziji? Pa... Da plešem i svrtim. Dobro, imaš što znači da se voli? Šta bi ti voljela? Isto kao Petra. Ja ću da vodim ovdje. Svi ćete da voljeti voditelji. Znači, tamo nima ko da nas zapreli. To ne znam. Samo sviđa zato što pričam. Ja gledam film kod moje kuće. E, gledaš to li pa, jeste neki film Gem. Neki film? Dobro, sledeći film. Ja slušaš naš radio? Pa već imam radio. Imaš radio? Da. Moj deda sluša. Muziku. Moja televizija se zove Program filma. Moja televizija. Dobro. Da. Moja televizija se zove GEM. Na GEM-u bih voleo da radim, da gledam GEM. Previše glasno je. Može. Snimak. Nije voditelj, poznana. Nakon što su se oprobali kao voditelji, što im se posebno svidelo, najviše pažnje im je privukao montažerski deo posla, kada su doznali da kroz programe namenjene za montažu mogu da se igraju, menjaju svoj glas, brzinu govora i druge male tajne velikih majstora. Mnogi su nam otkrili da vole da gledaju vesti, neki pak crtane, ali igrane filmove. Pevali smo, recitovali i družili se. Sve bi se ke ljubile mornare, ali mame, mame brane to. Svoje male usne bi im dale, kad bi samo smele to. O mama, šta da radim ja? O kaži joj, da ne budeš za kamenok. Sada moj dragi sana oce ja, nu tamo nema nikog svog. Željni znanja postavljali su nam brojna pitanja. Poželjeli su da opet dođu u goste, a bar polovini se posao novinara i rad na televiziji izuzetno dopao. Toliko smeha i iskrenosti na jednom mestu ulepšalo nam je inače svakodnevni užurbani dan u redakciji. Ugostili smo brojne cijenjene i ugledne goste, ali ovi mališani svakako su nam bili najdraži do sada. Saradnju ćemo nastaviti na obostrano zadovoljstvo, a možda se iz ove posete razviju mogućnosti za neki zajednički projekat. Za sam kraj odrecitovali su nam pesmu koju su nas upoznali sa potrebama i njihovim pravima. Ne boli glava, jer znam za dečija prava, koja meni pripadaju.
smo da znaš. Ko zna, možda među njima čuči skriveni talenat i budući novinar, koji će za nekoliko godina izveštavati o važnim temama i vestima iz zemlje i sveta. Ja sam Aleksa Radovanović i hteo bih da jedem šunku.